Nikola Vuk i Bogoljub su drugari i vezuje ih ljubav prema džudovu. Svake nedelje sreću se na treninzima u Domu kulture na Zabrežju u okviru aktivnosti sportskog džudo udruženja Tatami. Došla sam ovde zašto me privlači sport, zašto je dobar, ima dobre tehnike, učimo razne, padu nazad, padu napred, padu stranu, stoji na rukama po kolu tu napred i tako razne neke. Vežbe imamo. Meni se sviđa ovaj sport zato što imam baš puno tehnika i zbog mog tate je i on ranije kao mali trenirao. Ili imaš nameru ovako da istraješ u tom sportu? Imam. Zašto je ovaj sport zanimljiv? Pa, učiš dosta padova, to može ti koristi u samoodbrani i treba ti životu. Sportsko džudo udruženje Tatami zvanično je počelo sa radom 17. novembra prošle godine. Sportsko džudo udruženje Tatami iz Obrenovca se bavi afirmacijom džudo i sambo sporta. Dolazi nam sve više dece od nove godine, čak sada brojimo 26 članova, nadamo se sve većem broju dece. Ono što je važno da naglasim je da je kod nas članarina potpuno besplatna, znači imamo sponzore koji nam pomažu, tu je Gradska opština Obrenovac, tu je Komisija za sport. Pored Branka Živkovića sa decom rade treneri Nikola Zujić, Miloš Marković i Milovan Mićić, a stručni tim do kraja meseca pojačaće još jedan trener. Treninzi se obavljaju ponedeljkom od 8 do 10 časova, sredom i petkom od pola 8 do pola 10 i nedeljom od 10 do 12 časova pre podne. Deca mogu da se prijave bukvalno svakog radnog dana. Džudo je oduvek bio popularan, možda i zbog toga što spada u grupu odbrambenih sportova. Pa UNICEF je proglasio da je džudo najbolji sport za razvoj mladih od 4. do 21. godine. Dobar je zbog toga što se kod dece razvija koordinacija, dobra motorika, pokretljivost, kao što smo rekli, izdržljivost, gibkost. Iako su se već opremili neophodnim rekvizitima, ove nedelje stići će nova oprema kako bi deca imala što bolje uslove na treninzima. Svečano otvaranje predviđeno je za kraj meseca, kada će mali obrenovački džudisti moći da upoznaju Aleksandra Kukolja, prvaka Evrope u kategoriji do 90 kg, kao i džudiste iz klubova Crvena zvezda, Rakovica i drugih.